Evo ga, dobrodošli u novi video. Danas evo vozimo đubar posle kiše sa Fiatom 880 petakom i ono je 940 stari specijal, ali još struž čvrst, to je najbitnije. Malo je blato, gle, borimo se s vremenom. Evo, tu je sipavka, ne znam, 4 tone, 3,5, šta ja znam koliko je. Evo vidite, malo radi po urica. Nešto morao skin haubu, ali nebitno sad, gume su malo lošije. Evo vidite, sad ćemo vam pokazati kako mi to radimo. Tu smo izvezli ovči đubar, a negdje u prvom mjesecu. Evo sad idemo krpati je. Nema haube još uvijek, a valjda će mu neko napraviti nekada. Ovo me tu handre za haubu stalno. Ova šipkica. Hauba je malo duža od te šipke, ono vjetno zaživat. Ja je malo krči, a nije to njemu ništa, on je na to naučio. Sam snimam pa mi je malo teže, ali budemo nekak to smisliti. Valjda ćemo moći. Ne jebe. Op! Prevaran. Malo je jeben. Malo mu je velika korpa, da je manja bilo bi mu lakše, ali dobra je za granje kupiti kad šikaru krči. Idemo sad natrpati prikolicu, pa ćemo je ići još malo razbacati. Evo ga, i sunce nas malo evo objasjava, rekli su sutra još kišu, ali nije to tak strašno, malo je na mjestima mokro, gdje je niže, ali tu je bila kuruza, sad ćemo sijat DTS nekakav, vidit ćemo šta će tu biti. Moramo se pripremati za sljedeću godinu da malo to drugačije odradimo, malo kvalitetnije. Obavezno se subscribe-ajte na kanal, bit će još videa, samo polako. Nemamo sad vremena. Nagrati smo puno sad. Ajde, ovo će sad malo nabijamo da bolje mislimo korpu u đubar, da ne bi bilo nekak krivo protumačeno. Ma to su ovo.
zvijeri. Kad bi me još imao ko sa strane snimat, bilo bi mi bolje, ali nema ko i šta ti. Onda tak snima malo šugavo, ali puno se stvari ne vidi, ali tamo. Drugačije ne možemo i ne znam čak. Znači, subscribe-te se na kanal, pretplatite se, ništa vas ne košta. Meni puno znači, vama to nije ništa. Lijep pozdrav do drugog puta.